Kandidati koji žele da se školuju na programu za vaspitače na Akademiji vaspitačko-tehničkih strukovnih studija sutra polažu prijemni ispit. Budući vaspitači radit će test iz srpskog jezika i opšte informisanosti, a pre toga obavit će se provera njihovih muzičkih i govornih sposobnosti. Konkursom je predviđeno 45 budžetskih mesta. U ovom trenutku ne znam još koliko je ostalo mesta na budžetu, ali sam sigurna da ima, tako da svi oni koji se premišljuju, eto, dobrodošli su. Verujem da će možda ostati mesta za one koji možda ne upišu ono što su želeli u ovom prvom upisnom roku na nekim drugim fakultetima, pa nam oni dođu negde septembra. Prijava za drugi upisni rok biće online od 25. do 27. avgusta, a prijemni ispit biće organizovan 31. avgusta. Ova škola upisuje studente i na program specijalističkih i master studija. Kandidati za ovaj nivo školovanja mogu da se prijave od ponedeljka. Za sada ima naravno dosta mesta i tu imamo dosta interesenata, pogotovo što imam pogodnosti za one koji su završili specijalističke strukovne studije, zato što im se veliki broj ispita priznaje na master strukovnim studijama, naravno uz neku razliku, i zahteva se izrada malo ozbiljnijeg mastera rada. Očekuje se dobijenje akreditacije za upis prve generacije studenata i na studijski program osnovnih strukovnih studija poslovni informacioni sistemi, na kojem će znanje i veštine sticati budući strukovni inženjeri u ovoj naučnoj oblasti. Podnet je zahtev pre jedno 15. dana, čekamo rok za odgovor od NATO-a nekih mesec dana, tako da se nadamo da ćemo možda od septembra već moći da pokrenemo i celu tu priču oko tog novog smera poslovni informacioni sistemi. Biće 30 mesta, znači 30 kandidata može da bude upisano na ovaj studijski program, s tim što će za pet njih biti predviđen i dualni modul. Za školovanje po dualnom modelu potpisan je ugovor o saradnji sa kompanijom Tigar Tires. Na prijemnom ispitu kandidati će polagati test iz matematike i opšte informisanosti.